Ovaj video je meni jako bitan, a verujem da će vam doneti dosta vrednosti. Ovo neće biti samo jedan video, ovo će biti ceo serijal. I imam bolje kao da bi trebali početi s nekim epskim uvodom. Dobrodošli u novi serijal. Ovaj serijal će meni promijeniti život. Zbog njega ću biti mudriji, lepši i sretniji. Od ovog serijala Gosa će porasti, a ja smršati. Si spremna? Da, spremna sam. Verovali ili ne, ovaj serijal je sponzorisan. I to od Erste banke. Čekaj, šta? Oh my god, sitnio, sad će ovaj video da bude reklama za kamatne stope. Ne! Pogodite šta, ljudi, ništa vam ne prodajem. Samo treba se zabavljamo i usput nešto da naučimo i to je to. Erste banka, ako gledaš, ja mislim da ti je jedna jako cool banka. Volio bi zauvijek da snijemo zajedno klipove. Sad Goco odleti u zalazak sunca. Ne znam kako opet. Goco, kakav si ti pilot? Goco, nemoj mi kvariti, ovo treba da bude epik. Ovo treba da bude epik, ovo gdje smo kadu? Nismo, evo. Ćao kadu, sad odletu zalazak sunca. Goco, mi si dalje vrtimo odletu zalazak sunca. Aha, možda prekinem? Ne, odletu zalazak sunca. Pa gdje je zalazak? Evo tamo je sunce odletu zalazak sunca. Znam. Goco, snimaš travu samo. Kako snijem ovaj? Propomio epski uvod. Sad bi trebalo da ide intro, međutim, pogledajte ljudi, ovo je bio dan kada sam ja išao u banku da im prezentujem svoju ideju. Danas idem na sastanak u banku. Sa rozom kosom, da. Dobar dan, Bill Gates. Da li mogu da radim sa vama? Može. Kad neko vidi kao, vidite ovo ljudi, poslovni čovjek. Ups, ne, youtuber. Ovo kad vidi s tom kosom, brate, znači... Ne znam, brate, mili, kako ću da ih ubijeti, znači ne znam. Ako gledate ovaj klip, vjerojatno mi je jasno da je sastanak super prošao. I ajmo intro! Erste banka me izazvala da se financijski uozbiljim. Da prođe kroz program Erste znali to da podelim sa vama, kako bi nam sutra svima bilo lakše. Jer ako mogu ja, možete i vi. Ajmo jedan confession time. Iskreno ljudi, ja trenutno nemam pojma koliko imam para. Niti imam pojma koliko trošim para. Zbog toga što nemam pojma što se dešava, ni nemam neki plan za budućnost. A s druge strane si ti, koja znaš, ti znaš koliko imaš para. Zašto nemaš ništa para, sve si pucala, vrat. Ja ako gledam koliko mi ostalo para, da ću imat sutra naš za kupnje, kao imat će dobro. To je to. I onda bim platio, onda kao prvi dan potroši sve. Ja nisam bez mane, pogledajte koliko imam kamera. I još je ova kamera koja snima, jedan ozbiljan problem da kažem. Uglavnom, ako hoćemo da imamo neki plan da nešto uspijemo u životu, tipa kupimo džipa, da im imamo svog džipa, moramo da imamo neki plan. Ja nisam završio ekonomsku školu. Ja sam išla u srednju školu, jedan razlog je bio to što nije bilo matematike dvije godine zadnje, zato sam išla u školu, tako da me ništa nema pitati. Ja sam išla da se budžetima i finansijima bave ono ljudi s naučarima, brati. Imamo neki naučar da izgledam pametnije. Dobar dan, fajt jedan papir, da ja radimo financije. Goc, ja imam firmu, ja ne znam šta radim. Porez, kako gledate, znam šta radim. Možemo mi ovo? Možemo. Ovo su računi, ovo su pare. Šta sad? Ok, ja imam 50.000. Piši mene. Ti imaš 50.000. Što već oduzimaš pare? Tek si mi dobili, već oduzimaš pare. Pa tu moram platiti stan, što će gazdarica reći? Mislim, ja spina žena, ali moraš i platiti. Ajde, organizujemo sve pare, nešto, da imamo neki plan. Ajde. Inače, ako niste skontali, današnja tema je štednja. Ali bit će puno tema, ne bojte se, znači... Toliko toga ima da naučimo u životu, jer ako ja mogu da naučim, ako god sam možda naučim, možete i vi. Mislim, ne dovoljno zabavno, ali nebitno da li je zabavno, ove stvari moraju da se znaju. Ove stvari se nauču u školi. Ba, ne znam, ja u školi nisam naučio, to je sigurno. Fore što razumeš, ti možda živiš život, ali krpiš mjesec za mjesec i onda na kraju razumeš ono šta, ništa nisi kupio, auto novi nisi uzao, ne znam, za ovo, za ono šta hoćeš da kupiš. Hoćeš da ideš na letovanje, na zimovanje, ništa toga, ako nešta kaš pare. E sad, ajde naučimo ljude, štedimo pare zajedno i onda ja god sam može biti na koponik. U opisu klipa možete dodati na sajt Erste znali. Hehe. A realno dobro je fora. Erste znali kao da li ste znali. Erste mi zdobar. Ovaj sajt je pravi za Darija. Ovo je moj humor. Ovo je moj humor. Inače ovaj sajt bit će u opisu tako da možete sami da vidite. Oni su bukvalno napravili za ljude kao što sam ja. Znači za mlade ljude koji baš ne znaju šta rade. Ovaj sajt je savršen. Toliko je dobro, znači nije dosadno, ima dosta fora, u obliku kvize, nije ono sad uzao si knjigu crno-belu, ima i slika, brate, ko ne voli knjige sa slikama. Znači kad ono imaš 100 strana, pročitaš u školi, knjigu ono bude 20 strana slike, bože sretak u kojoj. Jer ste znali da je čak i Rockefeller, jedan od najbogatijih ljudi na svijetu, vodio beleške svojim prihodima i rasvodima. O to kao najbogatija porodica ikada. Ako je neko pametan, oni su pametni što se tiče novaca. Kako vodite evidenciju svojih troškova? Nikako.
A stvarno, ja ništa nisam zapisivao. Ja sam mislim, ono, vidiš koliko imaš para, pa potrošiš. Koliko ti je ostalo, razumeš. Evidencija prihoda i rashoda je prvi korak upravljanja novcem. Nije najzanimljivija stvar koju ćete u životu raditi, ali postoji mnogo načina da ovaj zadatak učinite lakšim i kreativnijim. Viš neko zapisao u svesku, neku u Excel, neku mobilnu aplikaciju. A mi ništa od toga. Znaš, ono kao, piše u sajtu kao, a šta ako ja nekad imam nepredviđene troškove, sve pišeš. Piši nepredviđeno, nekad će kupit picu, razumeš da gledaš prijatelja. Pišeš picu da gledaš prijatelja. A to što ćete planirati svoj budžet ne znači da nikada više nećete otići u restoran ili bioskop ili na koncert. Ako će vam biti lakše, dodajte u posebnu stavku za italijansku hranu, za pizza. Bravo, da, brate. Ovo je moj mit. Vođenje evidencije u budžetu oduzima previše vremena. Posmatrajte ovo kao pranje zuba. Zube, šalim, sperem zube. U jedan trenutku postaje automatski i više ne razmišljate o tome kako gubite minut ili dva, kako biste u oba slučaja dugoročno spriječili katastrofu. Znači, osjećaj nam kako sazrevam, kao kruška. Znači, imamo oblik tijela kao kruška. Prvo sad organizujemo novce i onda poslije ih trošimo. Svoju platu uzmeš koliko si zaradio novaca i podeliš na dijelove. 50% deliš na svakodnevne potrebe. Sad kiši. Ne. Sad kiši idu u sljedeću kategoriju, to je ispunjavanje ličnih želja. To je 30%. I 20% ostavljaš za budućnost. Za džip i za džukca. Može. 50.000. 50% toga je 25.000 na troškove. To je na kuću, gorivo, benzin, to ono bez čega se ne može. 30% od ovoga je koliko? 15k. Da mi ide na slatkiše i ostalo. I još 10 za ušteđevinu. Razumeš, vremenom 10 po 10.000 vrata to su ušteka. Dosta para. Skontali smo da 21.000 nam ostaje za neophodne troškove. To je znači ostaje nam 4.000. 4.000 mesečno za šta? Za hranu, vrata, realno. To je za jednu osobu, za neophodne. Znači ja pojedem sigurno više 4.000 mesečno. Znači ja sam potrošio sve ovo. Ostaje mi 15.000, ja neću slatkiše, zašto hoću da smršam. Ja hoću uzem četkicu za zube, pošto smo spominjali pranje zuba, ali električno ono što se vrti u krug. Ona je jedno 4-5.000. 4-5.000, ozbiljno. Najozbiljnije. Oh my god. Volim imam u bioskop i šta još volim da trošim pare. Ja inače ne trošim, nemam ovu kategoriju, baš nemam. Zašto od mene uzimaš kad ja kupim slatkiše? Pa jes. Ajde, recimo, volim da putujem. E, benzin nismo računali. Au, brate. Nema benzin, električni trotinet stoji tamo u hodniku. Vozam trotinet, to. Kako ćeš iz Koponika? Koponik, to je... Stavit ću lance na električni trotinet. Odem tri put. U bioskop ostaje mi 8.000, osjeću 8.000 za ne daj Bože, ako mi se nešto mi sine. I bojim se da nešto će mi tu faliti novaca, pa ću da dalje da transferujem. A ovih 10.000 sakra ima cena. Gdje ću sakriti? Frižder između povrća, što ti nikad ne gaš. I sad prelazimo na gocin deo. Ostaje ti tu 4.000, na šta ćeš potrošiti 4.000? Na voće, povrće, na rukolu. Na rukolu trošiš 4.000. Znači goci ostaje ti nula, ovo skontala si gdje trošiš pare ove. E sad, da li je stolica nešto ti neophodno? A šta ako ti je stolica i tvoja budućnost, ono što želiš u budućnosti? E, onda to je 10.000. Ovo spojim, 10.000 i 15.000. Pošto je ovo, ti niješ ići na Koponik ili ćeš ići sa stolicom na Koponik? Ili ima točkiće? Da. Dobro, onda se. Znači tebi onda tu ostaje 24.000 stolica stvarno. Ostaje ti 1.000 dinara za kira. Deš naći kira za 1.000 dinara. Moraćeš neku... Domiš nekog beskućnika. Psa. Eto ljudi, sad smo skontali šta ćemo s parama i idemo da ih trošimo. To nije tako teško. Da sam pričao, ne znam kako ću potrošiti onih 15.000, evo već sam počeo. Još sam i lopta. Dobre, lopta, možda se gađamo. Jel to neophodno ili želja? Ja sam neophodno potrošio, ovo mi je želja sam. Goc, ajde prvi da štekamo za kauč, ne za džip. Ajde. Nećemo džip, hoćemo kauč. Wow, dakle, ja sam poslao sa Strowman. Gle, ovako jednim prstom ću. Okej, teško. Ne možeš. Wow, raz. Raz, brzo. To vas obezbeđenje, gledaj nas. Čuje da nam se slomi. Ne. Ne znam gdje goca, brat, izgubio sam. Čija je ovo soba, brat? Veš, moja soba. Što? Pogledao sam strmić. Šta si to radila, seljak? Hakujem, koga hakujem? Aj, kupim taj laptop, dobro. Potrošili smo samo 17.000, a htjeli smo stolica od 23. To je, sve smo potrošili što imamo. Koliko ti još ostaje za zadovoljstvo para? Još
Ne znam. Treba sam da potrošim 24, ali nisam. 24, 10.000 možda ostaješ, znači tebi je ostalo 15.000 i potrošila s 15.000. Da. I 10 mi je ostalo da sačuvam za hir. Ali tek je početak meseca. A ne. A nema veze, kao što rekao, ovo će biti serijal, tako da ima vremena da naučim sve. Iskreno, Goto, baš mi je drago što vam kao napredovali smo, učili smo malo se kontrolišemo, da trošimo stvari koje su stvarno bitne. Ono kad nemaš para za dostavu. Evo, vratili smo se iz kupovine i kupili smo jednu stvar. Ovo će nekima zvučiti smiješno, zato što možda, vjerovatno je smiješno. Ali ja sam od malena hteo oduvijek da imam električnu četkicu za zube. Nikad to nisam imao, jer ono realno nepotrebno je. I sad kad imam svoje novce, mogu uzim šta hoću. Ovo je moja reakcija da kad prvi put koristim električnu četkicu. Toliko sam uzbuđen. Vidi kako se... Snimu slow motion dok se vrti. O ne! Ne vrti se u krug, ljudi, samo se vrda levo desno. Nije veze, još uvijek može biti jako dobro. Ljudi, verujte mi, ovaj klip nema veze s pranjem zuba. Kako ako upalimo, će ono otrest ovo. Ne, gledaj! Ovo je sve se ispolivo. Ali jako čudno. Osjeća na zubara, ja se bojem zubara. Inače, ljudi, imam foliju zubara. Neeeeee! Teo sam stavim usta ako... O, jes, ovo je tako dobro. Gledaj, vrate bolje bez kad je ugašeno. Ovo je onaj primjer kad ne trebaš da upoznaš svoje heroje. Bolje sam živeo, ulaži to nešto najbolje na svijetu. I da nikad nisam kupio. Ali, ajde. Naučili smo nešto. Poletio je koliko smo spucali para. 16.800. E da, ali realno našli smo jeftinije stolica. Prilike iste stolica kao i ona moja, ali šta ti što nemam goce tu da je testiram. Sajk. Tu sam. Ljubi, nadam se ste uživali u ovom klipu. Ja i goce definitivno jesmo. Nadam se ste naučili nešto. Mi već planiramo sljedeću epizodu i uskoro se vidimo u njoj. Ćao.